Właśnie zostałem. Pod otwory. Czekaj. Dobra. Zostawię. Dobra. I pozdrawiamy na wasz nowy klip. Dany klip znajdziemy. Kocznica kanału. Eksperyment. I mam dwa pytania. Pada pod. Kopro! Co snimam? Stajemy olowku obaków tu. Bo ja mam ovdje jedną... Nie wiem, nie mam przepytę. Szybice. Stawite na ovo strano ovako. I sad ostavimo ove dve šibice. Mislim, možemo te staviti još jednu, da ostavite jednu ako mislite da će da vam uspije iz prve. I sad, uzete i počete polako da vrtite foliju za sve. Evo, šibite tu i ovaj deo od iza, samo ga skupite da ne možete izađe. Sad izvadite polako lovku. I sad, šta trebamo? I sad nam trebaju dve hladne čaše. Mislim, stavim da bi ih u filtr pa... Razumeli se. Skupili, kad ste kupili ovaj zadnji deo, uzete ove šibice. Samo da stojimo. I probajte da zapalite ovaj deo da su ove. Sve da kupite. Sad ovaj dim ubacujemo u čašu. Jel vidite kako radi? Sad zašto sam uzela ovu drugu čašu? Da ako uspem, da obrzim da sipam ovo. Sipa vazduh. Nije, ima. Ode gore. Ja ne vidim ništa vazduh. Ako ste vidjeli nešto malo još unutra, nije ništa puno. Ovdje nema više. Ako vam se svidio klip, pozdravite. Like, share i subscribe za sljedeći klip. Jedan veliki, veliki pozdrav. Samo stopiraj. I ljudi, sad idemo na pitanja. Što imamo dva pitanja na jedan klip. Samo da uđem. I evo smo ljudi na klip koji su pitanja, dva pitanja. Samo da idem dole. Imam tri pitanja, ne, imam dva pitanja. Pa je tri ili dva? Dva. Bože. Samo da idem. Imam ovdje dva od Marine Ivanović, jedan veliki pozdrav za nju i Anđela i Anđela. Tako se zove. Prvo pitanje od Marine Ivanović je koji ti je cilj subscribera da to stigneš? Ja bi da stignem do 50.000 da me zovu na BTF, a to je Balkan Top 5. Ako sam rekao dobro, ekstra.
počeo da snimaš? Pa, ja i Bojan smo počeli, takmičili smo se ko će da ima više subscribera i ko će prvi da dobije pare. Zbog para smo počeli. To je bilo to od ovog klipa. Nadam se da ste vidjeli, ako ste ostavite like, share i subscribe. U sljedeći klip je jedan veliki.